Widzę, że mi widok. Сам дыхай. О, дуска в костюме элегантная. Ага, дура. Видео запись. Вот здесь обилие, има нечто приземлю. Какав је, шећер, Весна? Добар. Ситан, праху. Шта об, шећер? Kako ste Mehdine vi? Došli ste malo u posjetu našu. Evo, malo da vas snimim. Pitao sam Vesnu Mišić kakav je šećer, kaže sitan, dobar. Nije onaj smeđi, znači. Stvarno. Sad će vam bacim. Tu kada ne moraš ti kupati. Pod mene. Koliki je pritisak? 170. Niži uvijek imaš, jel? Ja isto uvijek. Da, biti 90 sa 60. Nije to loše, to je dobro. Lakše je možda ni da to odreknemo. Debe. Ja mislim se obratno. Pa može. Hvala djeco. Ništa. Evo, mene ću se, ne? Dobro, kako se. Sada jedno najbolje riječe. Krvi, šta ćete se? Dobro. Super, s obzirom da sam dosku, ovo je da je bilo šećera, tona. Dobro.